Sam šuo dosadan, svi ti taj majmun. Znaš da sam imaš jedan sokić? A, haj, ne može, de, aj, neću, aj, neću. Ja valja majmun, da ga uzmi. Koji ima majmun, majmuna jedan? A, mama me je počela dva beša. Paz. Oj, pa jel to Chica Golden? Oooo! O, jel se lijepo vrat. Pusma da uživam u životu. Odmah. Eda lik tamo. To dvije rečete. A ne, ono nije lik, fuck, bježe od njega. Jel valja majmun? Da ga uzmi. Meni je bez realno. Kaka, koji za content. Koji ima majmun, majmuna jedan? Ne, ne, samo ne. Ja nećeš valjda. Dan se, ne, nemu. Pita boga da li se ja sjećam kontrola. Nisam igrao malo jače od mjeseca. Sjećao se ko sam ja. Mhm, ti će neki... Nisi igrao mi jače od mjeseca. A što ti zoveš Golden? To mene da. I to sa dva L. Smiješna priča. De rec. Ja i moj prijatelj smo saznali tek da se na PlayStation može promijeniti ime. A ja nekreativan da Bog kaže, a haj, ne može, de, aj, o, neću, aj, o, neću. I dođem do ovoga i ostanem na ovome 3 godine. I sad se kajem što sam gošta stavio. Kako vi igrate? Dobio sam gift. Dobio sam gift, ljudi, dobio sam gift. Napite se vodi kogod da se tuši, guši, davi. Golden, šta si dobio? Gift. Kufer. Gdje si kufer? Evo man. Ček, jes ti ona? I logika da je žensko. Znam ko je. Ja isto. Znaš da sam imaš jedan sokić? Ne, urlići mi tu ušću, oba. Au, šta sam ja Golda našao. Ej, to je moje, to je moja familija. Headshotaj ga! Heda, pa zbog tebe ću umret svoji headshot, jebote, headshot, mati. Sediraj ga, ne, ga nis pipno. Ga nis pip... Hajde, to sam ga dva put headshot, hajde ga, uzadom. Ne, govno. Kakav potres. Eh, kod nas se kaže zemljotres. A jesam pitala. Idi po kartu. Pš, čo, ti piđe se nešto. Vidite, cvijeće, a nije, ja mislim flamingo. Znaš oni flamingosi što ljudi imaju baštu, uvijek sam jedno od idio imat. Ok, sad sto tamo se. Iako nemam baštu. Oj ne, vanzemaljci. Pa ti si pukao sad to tamo. Pa to nisu vanzemaljci, to su agenti. Ti nisu vanzemaljci. Next, next. Oj, žao nam je Golden L. Ma meni nije žao neki. A vi ste krivi, jel? Sliši Golden R, on je plesao tu na... A Golden je kriv, a? Al nije mi toliko dobar skin. Ili ga uzmi ili nemoj, majke, sam šuo dosadan, svi ti taj majmun. Golden, što se desilo s svojim sinom, Grutom Juniorom? Prodao sam ga za 10 maraka. A mom sinu ime je Grut Junior. A duša, tati, ne vidi. Moj jedini prijatelj sad je moj sin, niko više. Neće nijem biti dugo. Neće nijem biti dugo. O, vidi, vidi. Jel ti ga gifto neko je u... Ne, ne. Neko. Sam kupio. Dobro, došli u Roblox. Ja, ovo je kamen ili je kuća ili je šatov ili je... Šta je ovo? Drveća leti. Gledaj kako, ljudi gledajte kako leti drvo. Opa, ode. E, o, ode, nema ga. Majmun je za sve kriv. Oće to kad stavio sve na Epic. Stavio sam sve na low, da viš kako izgleda. A lik ne zna, je li nešto kamen ili je nešto kuća lete ili drveća, nešto drvo. Ja sam stvarno mislio da si ti zoveš Beša jednom njime. Ouu, ali... Mama me je počela dva beša. Vidio. Ne vidim. Majmun je kriv za sve. Vidi ga, vidi ga što je izgubljen. Još da volim ovu igricu, gledaj. Še, Dani, jel ti učitalo? Ne. Dani, znam da me ne vidiš, ali dođi me i gledaj. Zašli dan sam bulji u prazno u kamen, gledaj. Druže, ja ne mogu doći do tebe. Pravo, pravo, skoči, skoči. Ne mogu skoči. Ne mogu da skoči. Ne mogu... Šta je ovo, šta je ovo? Ovo je fishing? Aha, idi pi... Moraš se malo heraft. O, jes, frljavo! Nemoj, Beša, nemoj. Pa tu krug, pa vidiš li? Ma, ekstra. Stani. O, nazad malo lijevo. Ma lijevo, o, daj lijevo, ne okreći se lijevo. Aha. Još da nije heralo, bilo bi super.